Epa, ekipa, stigli smo. Luštica Bay. Da, već tamo šator. Klasika, ono naše, kampovanje. Sad ćete da vidite stručno postavljen šator. Sad ćete vidite kako ne treba. Da, prvo treba da se vrh veže i onda da sve ostalo, ali dobro. Prvo vežite vrh. Ovo je olimpijski stil. Vezu se tvor, već da nije. Ajde da vidi, ajde. Ne, da ja to da bi vidjeli ljudi bolje. Da. Da ti priđiš. Se zategne ovo. Kako nije, brate, ajde. Gle koliko je veće ukrivo, brate. Zamolio bih bez ometanja članova ekipe koje postavljaju šator. To bi se reklo finito, bato. Starac je kućao, komarci mi jedaju. Žeko. Neću da ustaneš, a? Ekipa i dalje spava, tako da čekam da ustanu svi i onda pravimo neki plan za danas. Dobro jutro, gospodine. Dobro jutro. Kako spavali? Što? Mnogo žulja. Ti se kureš, pa te nogama. I daviš ga, te davio, šta si rekao? Nije vato me za glavu. I društvo, da vas upoznam sa našom plažicom. Evo ga Mihajlo, pokušava prvi smer. Ima malo poteškoća sa pothvatom. Idemo da obiđemo neke stene za penjanje, pošto će biti toga kasnije. Trebamo da pređemo na ovu drugu stranu, pa sad razmišljam da li da probam da preskočim. Možda bih i uspeo. Iskreno, a? Što da ne. Ajde, šti prvi. Ajde. This is the rock. Ovde danas penjemo. A ne znam koliko ima ovde, a Željko? A ne, 7-8 metara. Ne, ja mislim da ima 10 metara, sigurno, do vrha. Do gore, bre, 10 metara. Da, odavde? Da. Ne. 15 metara. 15 metara. Nalazimo se na stenama. Ovde je Stević. Se psihofizički priprema za svoj današnji prvi skok u vodu. Evo ga Mihajlo. Moram da ga zoomiramo. I on jedva čeka da skoči u vodu. Ma nije visoko uopšte. Šta vam je ljudi? I evo. Magnetim kakav je vodi. Dva mlađena idu u ekspediciju. Evo ga free climber Mihajlo Šebalj. Dobro je, a? Slano. Večera se sprema. Slanina napreduje. Lukac. Vosa seče lukac. Napreduje. Sunce samo što nije zašlo. Danas smo penjali, skakali sa stena, radili razne žuljive stvari. Idemo u kar grad da se opustimo i kupamo na plaži. Tako da uživajte i vidimo se.
Kupili smo meso, kupili smo pivo, gladni smo kao životinje i sad spremamo roštilj, tako da gledajte kako to je proces izgleda. Idemo Lidl. Zarolim s kamerom. Upali smo se u vodu pod šipčarica, temperatura vode od 6 do 8 stepeni. Kao što ste vidjeli, ludilo je. Ruka je hladna, ajde zrani ponovo u vodu. Plivaj me, plivaj. Gaži bre ladno. What do you have to say, bro? Ladno li dobro za krvotok? Šta kažeš, brain freeze, a? Yes. Disanje. Ajde, vidim to disanje. Ajde, diš. Nema zime, brate. Na koje? Odlično. A što sledi sad, bata, a? Sad sledi jedna dobra klopa. E, stigli smo u kamp. Kod Ljube. Šta je ladno, a? Nije ti ladno, a? U avetar, brate, mora budem spreman. A vam si se kupao u vodopadu od 6 stepeni. Brate, mi danas ništa nismo jeli. Ništa. Jedino u pekari, ali nešto sitno u pekari. Da, jeli smo u pekari nešto. Malo smo okio u kolima, tako da sad nas čeka. Njam, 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 njam. Opasna klopica. O, možda. Bravo, bili veliki prasi, stajali pravo. Domaći luk, pogača. Vidite kako liči na pogaču, nema boljeg luka. Sve ovo što vam prodaju, ovo kruglo, sad da ne kažem bip, to je ništa, pogačar. E, salatica je gotova.
tako da uskoro cepamo. Ovo je ludilo. Tako da to je to što se tiče ovog vloga. Dok gledate ovaj, mi planiramo novi za vas. I u suštini to je to. Idemo dalje. Idemo dalje.